Poštovani gledalci, dobrodošli na YouTube kanal Glasa javnosti. Vi gledate emisiju Glasno i jasno, moje ime je Rade Ivković. A moj današnji gost je gospodin Davor Kalajžić, predsjednik pokreta MOBA. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Uvijek mi je posebno zadovoljstvo da budem gost Glasa javnosti. Prvi put i kod vas, poštovani gledalci, bit će, obećamo, i jasno i glasno. Tako je, zato ste pozvani, zato što znamo da ste jasni, glasni i konkretni. I dobro upućeni u mnoga zbivanja. Pa evo, ja ću da sad uradim nešto što je neobičajeno za praksu ove emisije, da prosto vas pitam od čega da krenemo, šta je po vama najvažnija tema od koje bi mogli da pokrenemo ovu emisiju? Povratak ustavnog poretka i vladavine prava, teritorijalne celovitosti Republike Srbije i stvaranje novog političkog, ekonomskog i svakog ostalog društvenog sistema gde ljudi neće napuštati Srbiju. Dobro, to je onako široki okvir. Tako je. Ali od aktualnih događaja, šta je vama najviše privuklo pažnju? Pa evo, upravo u toj vladavini prava imamo ovu situaciju u Novom Sadu. Pre toga smo imali druge krizne situacije, manje više slične. Imamo ove tajne sednice, nove brionske plenume, ja ih tako zovem, sećam se tih vremena, jel? Pa onda imate ovo kosovsko pitanje, pa imate međunarodnu scenu, ne znam, Trumpa, Ukrajina, Rusija i tako dalje. Hajde da krenemo od izbivanja u Novom Sadu i od reakcije vlasti. Da li je po vašem mišljenju opozicija konačno izabrala pravu strategiju borbe protiv vlasti? Ne, zato što nemamo pravu opoziciju. Svi ovi koji sebe nazivaju opozicijom iz moje i perspektive mog pokreta, odnosno našeg pokreta MOBA, su lažni opozicionari. Dokaza za to ima nekoliko. Prvi je da je sam Oskar rekao svi su oni moji, a niko od njih se nije javio i rekao ne, ja nisam tvoj. Ja do dana današnjeg nisam čuo ni jedan demanti iz te takozvane opozicije da je neko od njih iz Skupštine izašao i rekao ne, ja nisam tvoj. To je broj jedan. Broj dva, bio sam skoro prisutan na onom skupu kosovskih Srba u hotelu M. Tamo su bili praktično prisutni predstavnici svih najvažnijih takozvanih opozicionih grupa, partija, grupacija, pokreta itd. Dva mesta pored mene sedeo je gospodin Nestorović i on je vrlo jasno i glasno rekao sve institucije u Republici Srbiji su nelegalne i nelegitimne, svi izbori su bili nelegalni i nelegitimni, ali eto, Bože moj, šta sad da radimo, takva je situacija. Znate, kada neko izjavi tako nešto, a ne napusti nelegalne i nelegitimne institucije i ceo taj sistem, nego i dalje nastavi da učestvuje u njemu, onda je on deo tog sistema. Vi znate kako je njihovo obrazloženje? Ne interesuje me njihovo obrazloženje. Oni kažu, pa mi moramo da imamo neki uticaj u Skupštini, da budemo jednom nogom u institucijama, a drugom na ulici. To je naša... I nijednom nogom nisu nigde, niti su na ulici, niti su u institucijama, odnosno taj njihov uticaj u instituciji je dekorativan. Koliko je meni poznato, oni do sada ništa nisu uspeli da urade u toj instituciji, nazovi instituciji, nažalost, a Boga mi nisu radili ništa ni na ulici. Tako da, eto... Kao ova politika Vučića sedenja na više stolica, pa sad ne znamo ni gde smo. Oni ne sede na stolicama, znate, oni sede na 5000 evra mesečno po poslaniku. Pa koliko ima poslanika, poštovani gledalci, vi izračunajte koliko je njima slatko. Nekad smo ih zvali i jagnjeće brigade, sećamo se toga. Ja sam ih relativno nedavno zvao, kad su ušli u Skupštinu, sarmeće brigade zbog onog skupštinskog restorana i neodoljive želje da jedu za dž. A sad sam promenio mišljenje iz korena. Sada ih više tako ne zovem, sada ih zovem kanabe brigade. Po tome što idu na kanabe kod njega na sve dogovore. Dakle, dotle je došlo. Tako je, tako da nema prave opozicije, ja se izvinjam, jedina prava opozicija iz moje perspektive i mog ugla je pokret MOBA. Zašto? Ne primamo novac ni od koga. Sami se finansiramo i nešto malo od donacija, odnosno članarina. Hvala poštovani članovi na tome. Strane ambasade, nemamo nikakve kontakte, ni sa kim. Ne interesuju nas, za nas ne postoje. Nevladine organizacije, nemamo kontakte, ne postoje. Ne primamo ni od koga, ni na čijem platnom spisku nismo. Ne mogu da nas ucene, ne mogu da nas razbiju, mi smo MOBA. Mi smo jedina opozicija.
Ali vidimo da Vučić ipak zdušno radi na razbijanju opozicije. Evo sad još dve članice SSP-a izlaze pod prilično lako sumnjivim obrazloženjem. Zapravo meni nije jasno u čemu je problem sa ovom poslanicom kojoj je navodno falsifikovan potpis. Podrazumeva se da bi ona glasala za nepoverenje vladi, pa ja pretpostavljam da je zbog toga taj potpis i deponovan. Ali, mislim, vidite, ništa to tamo ne znači. Se najavio da Vučić već radi na uništenju njegove stranke. Oni su stari poslovni partneri, stari pajtaši, tako da to sve što jedan u drugom pričaju, to je za javnost, a ono što se na kanabetu dogovore, to je nešto sasvim drugo i to se sprovodi u delo. Dakle, nije gospodin Đilas nikakva opozicija, naprotiv, on je deo vladajućeg režima i vladajuće partije, ili da budem vrlo precizan, onako kako su to rekli moji ruski prijatelji, dokle god Đilas bude takozvana opozicija, dotle će Vučić biti na vlasti i mi moramo da sa vlašću kontaktiramo. Moramo, ponavljam, poštovani gledoci. Jer ruska politika jeste takva, kakva god da si vlast, vlast si, a mi zvanično kontaktiramo sa vlašću. Tako da, to je njihovo obrazloženje i mislim da su pogodili u epicentar. Vučić ne radi na razbijenju opozicije, on radi na kupovini opozicije. On svakoga kupi, da. A to dovodi posle do raspada, razbijanja i tako dalje, zato što su ljudi najkvarljivija roba, znači on ih lako kupi. Videli smo kako stoji stvar sa Milicom Zavetnicom, videli smo kako stoji stvar sa tim Udbinim projektom zvanim Mi. Tako da nema tu nikakve dileme o čemu se radi i kako se radi. I zašto tako lako kupuje? Pa zato što ne kupuje svojim novcem. Ne kupuje čak ni našim novcem direktno, nego indirektno našim novcem, a to su takozvani krediti. Ode tamo negde, razumeš, u neki Abu Dhabi, nemam pojma gde, mazne milijardu, dve, tri, pet, dobije grace period 2, 3, 5 ili 10 godina i onda taj novac ovde utroši na te sve kriminalne radnje kojima se bavi. Mi ćemo to platiti i plaćat ćemo tek kad dospe na naplatu, a zapravo ne toliko ni mi, ja sam već star, nego naša deca, naša unuč, naše potomstvo će to plaćati. Tako da njega to faktički ništa ne košta i zato je on toliko darežljiv i zato tako uspešno razbija, jer praktično raspolaže neograničenim fondom. Zvanično, po tim statističkim podacima, koji su naravno svi namešteni i oni se specijalno ugađaju, da tako kažem. Mi smo koliko zaduženi, neki 30, 40, 50 milijardi, nije bitno koliko. Stvarni dug, pokret MOBA ima ekonomske stručnjake, stvarni spoljni dug Republike Srbije je već dospio do 108 milijardi dolara. Pazite, samo spoljni dug? Sve ukupni, moja greška, izvinjam se, znači spoljni, unutrašnji krediti. Spoljni imali... je možda neki 15 milijardi, ja mislim. To niko više ne zna, ni revizorska komisija, niko ne može da utvrdi, razumete. Vi ne možete da dođete... Sistem je u svakom segmentu uništen i ne postoji način da dođete u posed pravih podataka. Da. Udaljili smo se od početnog pitanja zvanog sud i dešavanje u Novom Sadu, pa to je par excellence primer upravo toga da vi ne možete da dođete do pravih podataka. Evo, ja sam juče sasvim slučajno došao i do podatka da je glavni nadzorni organ koji je kontrolisao rekonstrukciju te stanice železničke u Novom Sadu, bila mađarska kompanija. Mađarska kompanija. Pazite, znači, ostao sam u šoku. Dakle, tu ima mnogo posla. Kako sam se pominje, izvijem se, francuska kompanija Aegis. Izvinjam, poštovani gledalci, ovo nisu pripremljene emisije, nema pripremljenih ni pitanja ni odgovora, nego sam ja juče pisao neke tekstove, a pošto sam prilično zaboravan postao, moram to što sam napisao, ponosan za svaki slučaj, evo, pokazalo se ispravno. Kako se zove ta kompanija, samo da nađem, jer... Utiber, nadzorni organ u slučaju rekonstrukcije železničke stanice Novi Sad. Šta će mađarska kompanija pored srpskih institucija, da ne kažem nauke, tehnike i mozgova koji se tamo zaposleni, jel? Znači, vidimo da je to, u suštini sve je samo visoko koruptivna akcija. Više ne postoji posao, postoji samo visoko koruptivna akcija. Od litijuma,
preko evo ovog utibera, pa gde god ovako uzmete, pogledate, pipnete, dotaknete, odete, sve je visoko koruptivni. Evo najnovije je ovo visoko školstvo, odnosno navodni ovih univerziteta. Da. Nego mene zanima ova noćna sednica, šta vi mislite, o čemu se to razgovaralo, da li u ostavkama? Poštovani gledoci, novi brionski plenum, mi starci to pamtimo. Tako je drug Tito svojevremeno rešavao partijske i ostale državne probleme, naravno mnogo pametnije. A ovaj je to sada uveo tu praksu iz više razloga. Pazite, to uopšte nije naivna stvar, iza toga se krije mnogo toga. Evo, ja ću pokušati da pojasnim nešto što sam ja video, a verovatno ćete vi u svojim komentarima još dodati. Prvo, zakazivanje noćnih tajnih sednica na mestu gde im mesto nije, a to je predsedništvo, zgrada predsedništva i sazivanje članova vlade, pa valjda bi to trebalo se radi u sedištu vlade, da se sastane vlada, a ne kod predsednika. U stvari to je bio jedan polupartijski, to je više bio partijski nego državni sastanak, ali je održavan u službenim prostorijama. Što je jedna u nizu zloupotreba kojima se služi Oskar, jer kad ide na partijske skupove, njega obezbeđuje državno obezbeđenje, što je apsolutno protivzakonito. Jer kada ide u svojstvu privatnog lica, onda treba traži privatno obezbeđenje. Znači, počeš je odatle pa nadalje. Dakle, to pokazuje, znači, ta noćna tehnika, da je tako nazovem, ta tituistička, staljinistička, ono, dođi ovde u 2 sata noću, da se sastanemo, da nas nikome... To prvo pokazuje da se radi o psihički nestabilnoj ličnosti. Znači, nešto u toj glavi nije normalno i tu je potrebna ozbiljna medicinska pomoć. Takvim ljudima je potrebna pomoć. To je broj 1. Broj 2, izvršuje selekciju. Neke iz vlade je zvao, neke nije zvao. Šta je to? To je poruka, svi ste vi potrošna roba, to im je rekao u ostalom i na onom skupu jednom u onom pionirskom domu, ja ga još uvijek tako zovem, u Ustaničkoj ulici, kad im je rekao, bez mene ste vi svi niko i ništa. Kakva uvreda. I svi su na to tapšali. Nema veze, samo ti nama radiš šta god hoćeš dok nas plaćaš i dok nam daješ da krademo, nekažnjeno, nema nikakvih problema. Tako da poslao je poruku, svi ste vi zamenjivi, svi ste vi niko i ništa. Izvršio sam jednu selekciju, jedne sam pozvao, druge nisam pozvao. Ove koje sam pozvao, oni su u prvi mah srećni što su pozvati, odnosno pozvani, i bit će mi zbog toga veoma zahvalni. Slušat će sve moje naredbe, kako god su lude one bile. A ovi koji nisu, oni sad neka strepe i neka razmišljaju zašto su na mojoj crnoj listi. Znači, to je unošenje straha, panike, razdora u najvažnije državno telo koje se zove Vlada Republike Srbije. I to je takođe pokazatelj da nešto sa tim mozgom nije u redu. Treće, ono što je dospelo do mene, do javnosti u ostalom, do glasa javnosti, je to da će navodno on tražiti, tako je sam rekao, da će tražiti još neke ostavke. A sve je povodom Novog Sada. Ali ko je onda traži ostavke? Pa nije on predsednik vlade. To je pitanje svih pitanja. Zna se koja su njegove ovlašćenja, on treba deli i odlikovanja. Akreditive i tako. Postavlja, unapređuje oficire, razrešava i tako dalje. On ima protokolarnih ustavnih 8 ovlašćenja i tu je tačka. Slušali ste njegov sinoćni govor, kako je on nastupio kao otastacije? Nikad ne slušam njegove govore, to mi se odavno gadi. I naravno, kao uvek, on stalno priča o sebi. Pa ja kažem da je potrebna ozbiljna medicinska pomoć. Tom čovjeku treba pre svega pomoći. A onda mi da vidimo, da uredimo ovde kako da pomognemo sebi, jer nas je unesrećio nas. Ali prekino su nas nastaviti. Znači, neko će davati ostavke još, ali to je savršeno nebitno. To je priča za javnost, to je žvaka za seljaka. Jer svi su oni potrošni, od zla oca i još gore majke. Da li će doći Žika, Pera, Mika, levi, desni, srednji, gornji, donji, ovakav, onakav, savršeno nevažno. Jednako su neobrazovani, jednako su nesposobni, jednako su nemoralni, jednako su pokvareni i jednako su skloni poslušnosti, krađe, radi. Tako da je sasvim nevažno ime. On takvih
u svom ešalonu na odabir ima na stotine, na hiljade, pa možda izvuče nekog bilo kog sendvičara iz autobusa i da ga uvede da bude ministar, nikakvu razliku vi nećete videti da li je on ministar, da li je iz autobusa, da li je predsednik vlade, da li je ovo, ono, nema veze. On nema kadar. Dobro, jer njegov sistem vladavine... Mora da sasluša i mišljenje stranih ambasada, kvinta... To je nešto drugo, da. Ali on u principu ne sluša nikog, jer njegov krug u kome se kreće su takvi. Sa skromnim znanjima, sa skromnim mogućnostima i neskromnim željama i ambicijama. I on takvih ima koliko hoće. I to je sistem njegove vladavine. Naravno, dođu gazde sa brda. Brdo na engleskom se zove hill, kakva čudna podudarnost. Znači, dođu brđani sa brda i kažu mu to i to. I upravo to jeste centralna poruka, poštovani gledaoci, šta se desilo u toj noći, a to je u Srbiji se spremaju vanredni parlamentarni izbori. Ja sam to već objavio pre nekoliko dana. Prošlo je to veoma nezapaženo u javnosti, nije ni bitno, ali spremaju se novi izbori. Jer on na ovaj način, što neke zove, neke ne zove, tera ih da daju ostavke, on ljulja kompletan taj sistem, koji im inače fali samo ovako malo da dunete i on će da padne. On ih ljulja, što je priprema da kaže, evo vidite sad, narode, sve radim za Srbiju, evo, ne valjaju, ja znam da ne valjaju, video sam da i vi znate da ne valjaju, sve ćemo da ih menjamo, idemo na nove izbore. Zašto? Da. Zato što novi izbori moraju da se poklope i ugode sa kosovskim izborima. Jer gospodin Trump, pored svojih milion problema, je dao tamo nekim svom perifernom zameniku pomoćnika nekog sekretara, ide tamo reši ove Indijance u Srbiji, i rešavanje Indijanaca u Srbiji će biti na sledeći način. Kurti organizuje, pouzdane informacije imam, 9. februara sledeće godine izbore na Kosovo i Metohiji. Ovde moraju biti usklađeni takođe parlamentarni izbori u nekom razumnom poklapajućem roku plus minus. Zašto? Da bi se dobila tamo neki legalitet i legitimitet te vlade, jer umeđu vremenu Kurti je ušao u sukob sa ovim, sa onim, pa se pomirio sa Amerikancima, pa daj da ga stavimo mi pod kontrolu, da se reši više to kosovsko pitanje, da se napravi ta velika Albanija, suština je velika Albanija na teritoriji nekoliko država, uključujući i Srbiju. A vi ovde takođe morate da dovedete nove epizoduse, u većem broju nastaće sada poput Milice Zavetnice potpuno novi udbini projekti će nastati. Pa treba im dvotrećinska većina, mislim. Oni imaju tu većinu, oni će samo napraviti još gomilu poslušnika koje će posle tih izbora preći cenzus, navodno, jeli? I napravit će jednu gomilu u tom parlamentu koja fingira veliku demokratiju. Jer poenta svega je ova. Niti on, niti parlament, niti vlada imaju legalitet, niti legitimitet. Legalitet nikad neće moći da dobiju, jer se izbori ne održavaju na teritoriji u skladu sa Ustavom i zakonima. Znači, na teritoriji na Kosovu se ne... Znači, legalitet nikada ne mogu da dobiju. Ali zato pokušavaju da namaknu legitimitet. A legitimitet čini masa. Zato su izmislili ove pampasan projekte. Vi imate sada u toj lažnoj opoziciji u Skupštini, pa ja ne znam, možda ima jedna, dve partije, ovo ostalo su pokreti. To je znači nivo ispod. Nivo ispod. Tako da on će praviti toga još, napumpaće to, uguraće ih unutra, razumeš? Svi oni zajedno će skupiti, nek skupe 80, 90, 100 poslanika, ama nek skupe 124 poslanika. On će imati 126 i ta vlada njegova će imati neki prividni, lažni legitimitet. Ali on mora da ima dovoljnu većinu da bi promenio Ustav. Ne mora on da menja Ustav. Njega briga za Ustav. Pa on je do sad srušio Ustav 100 puta. Ustav ne postoji. Ali ovo je baš drastično.
Pa već je on drastično sprušio ustav, pa jedno sad neki dan gledao sam, sad ćemo podneti još novu, podneli smo do sad krivične tužbe protiv njega, podnosimo novu krivičnu tužbu, došli smo do celog snimka Minhenske sigurnosne konferencije iz 2019. godine, gde on sedi sa onom bandom tamo i između ostalog sa Tačijem, koji u to vreme bio predsednik takozvane Kosove. I gde on kaže jasno, glasno i precizno: ispunili smo sve, predali smo Kosovu pravosuđe, predali smo Kosovu civilnu zaštitu, predali smo Kosovu pozivni broj, predali. Prike, na osnovu čega, ko te ovlastio da ti predaješ Kosovu prerogative državnosti Republike Srbije? To su teška krivična dela, mi ćemo podneti ponovo krivičnu tužbu, novu, sa novim dokazima. Tužilaštvo neće postupati kao što ni do sada nije postupalo po ome, iako ćemo sad tražiti podneti zahtev za suđenje u razumnom periodu. Ne, ali sve to ostaje obeleženo u pravosuđu i pravosuđe će ići po vertikali i horizontali u sveopštu organizaciju, i ne samo pravosuđe, ali i pravosuđe. I kad se stekne novo pravosuđe, kada lex specialisom budemo osnovali kao u Rumuniji specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal, specijalnu policiju za borbu protiv organizovanog kriminala, lex specialis, ako može za Beograd na vodi, moći će i za ove stvari, i krećemo u akciju. Ljudi od apsolutnog integriteta, specijalisti, stručnjaci, sa specijalnim ovlašćenjima idu i završavaju to što smo trebali odavno da završimo i uspostavljamo i vraćamo državu u granice normalnosti. Da, samo da se vratimo na priču o Kosovu. Dakle, vi mislite da neće biti nekog dila između Trumpa i Vučića? Oni već odavno imaju dila. Napraviti makar... A makar da se izdejstvuje podela, mislim. Nema podele. Gubitnici smo i tu, ali bar nešto. Nema podele, poštovani gledalci, nemojte da nasedate na tu njihovu žvave. Već sam čuo kako počinju da prosipaju taj fazon, da podmeću to kukaviće jaje. To kukaviće jaje je još bilo u vremenu Koštunice, koji je rekao nema podele, nema ovoga, nema onoga, ja bio dole, a umeđu vremenu i tapšao ih po leđima i svi njegovi Samardžić i ekipa, nemojte ništa da brinete, šta god da se desi, vi na severu Kosova i Metohije će uvek ostati deo Srbije. I da li su ostali deo Srbije? Nisu i neće biti. Tamo su već izgrađene vojne baze šiptarske, policijske baze šiptarske, KFOR, odnosno NATO pakt se tamo uselio u mnogo većem broju, čuva tu teritoriju, čuva tu granicu, čuva te baze, Srbi se masovno iseljavaju sa severa, te prema tome nema ništa od podele, jer da bi bila podela, onda bi oni svi to morali da kažu, da povuku ručnu i da kažu, e sad se vraćamo nazad. To se desiti neće, nemojte da vas lažu, od podele nema ništa. Dakle, šta sledi? Potpisivanje pravno obavezujućeg sporazuma ili otvoreno potpisivanje priznanja Kosova? Pravno obavezujući sporazumi su svi već potpisani. Znači, počevši od Brisanskog 2013. pa njegovih dodataka 16. i kad beše, pa ne znam, francusko-nemački, ohridski, aneks ovaj, aneks ovaj, to su sve pravno obavezujući sporazumi. On kaže da nije potpisao, dobro to su. Nema veze što on nije potpisao, nešto jeste potpisao on, nešto nije potpisao on, nešto jeste parafirao Ivica Dačić, nešto nije, ali to nema veze u međunarodnom pravu, ja sam o tome pisao jedan tekst. To je pravno obavezujuće. To je pravno obavezujuće po Bečkoj konvenciji, ima nekoliko Bečkih konvencija, ugovorno pravo konkretno je kada predsednik države, ministar inostranih poslova i predsednik vlade na nekom sastanku nešto potpišu fizički, ili klimnu glavom, ili ćute i ne kažu ne. Smatra se da je to formalno pravno važeće, da su oni na to pristali. Tako je po međunarodnom pravu. Tako da nemojte, gledaoci, da vas lažu, znači sve je potpisano, pravno je obavezujuće i kao što vidite sprovodi se. To je krunski dokaz da je pravno obavezujuće. Jedino je još ostalo to poslednje što ste rekli, formalno pravno priznanje. Koje je nebitno i može da se ne desi u činu stvaranja velike Albanije. Jer pazite, kada Albanija kao država, što već rade,
otvori granicu i ukine granicu sa Kosovom i Metohijom, kada Albanija i Kosovo i Metohija imaju zajedničke sednice, vlada i skupštine itd. itd. Kada govore jednim jezikom, jednim pismom, manje više jednim jezikom, ima nekih razlika, nekad se ne razumeju, ali recimo kao Srbi i Hrvati. Nema veze, utaraju ih Amerikanci u taj to. Znači, Kosovo postaje deo Albanije, a Albanija je već članica Ujedinjenih nacija, UNESCO-a, Interpola, ovoga, onoga itd. Automatski, samim činom nekakvog ujedinjenja, nekakve konfederacije, nekakve federacije, možemo mi sada tehnički da to izvedemo na bilo koji način, ali oni postaju sastavni deo te teritorije i ne treba nikakav, jer mi imamo formalno pravno uređene odnose i ambasadu Republike Albanije u sred Beograda. Prema tome, da li će ta Republika Albanija biti samo malo proširena teritorijalno na račun ćuteće Srbije, koja je na to pristala i pravno se obavezala svim prethodnim sporazumima. Ako se pravno obavezala, jeste, ako je sprovela sve sporazume, a jeste, ta teritorija postaje deo Albanije i završena je priča. Nema veta u Savetu bezbednosti, nema ništa, gotovo. Hoće li se odmah ići na uzimanje Makedonije, dela Makedonije, već će to ostaviti za kasnije, formalno, mislim. Da, da, ovako. Znači, to formalizuje sam. Jeste, u pravu ste potpuno, znači, formalno, pravno, da li će oni raditi s Makedonijom, sa delom Grčke i sa delom Crne Gore, isto što su radili sa Kosovom i Metohijom, pojma nemam, mene to... To možda bude u sledećoj etapi nekoj, da... Mene to sad trenutno nije ali briga. Ali da li u tom scenariju Srbija ulazi u NATO? Pa da, naravno. Fora će biti u tome i fora jeste u tome, i to se već uveliko priča i servira ovdašnjoj javnosti. Znate, evo vidite, Grčka i Turska su se sukobili na Kipru. Na Kipru kriza traje, ne znam, 50-60 godina, nemam pojma koliko već, i više nema krize. Jeste, Kipar je podeljen na turski deo, na grčki deo, ali unutar NATO pakta, jer obe države su članice NATO pakta, nema sukoba i mir je na terenu. Nalazi se tamo posmatračka misija Ujedinjenih nacija, takozvana politička kancelarija, u kojoj sam i ja nekada radio, i to je nekih 7-8-10 službenika koji tamo dnevno pišu neke izveštaje, bilo je danas mirno za New York, bilo je mirno New York, nije bilo incidenata za New York, i tako 50 godina, razumite. Onda jednom godišnje izađe generalni sekretar i kaže, evo, mirovne trupe Ujedinjenih nacija obezbedile su mir na Kipru. Kao što sada ide šestomesečni izveštaj UNMIK-a, mirovne snage Ujedinjenih nacija su zabrinute zbog ovoga, osuđuju ovo, ono i tako dalje. A šta su preuzeli na terenu? Ništa. Ništa. Nijednu od svojih nadležnosti ne sprovode, a niko im nije ukinuo ni zabranio. Samovoljno to rade. Dakle, kao što je na Kipru u scenariju, eto vidite, gde uđe NATO pakt, konflikt prestaje. E, to je fora. Uđite vi Srbi u NATO pakt i nemate više problema, Kurti i ekipa će iznenada da zavole sve Srbe, ma ne samo što će da ih zavole, ma ima da ih vrate, svih 300.000 proteranih. A sad baš da će ih vratiti, to sumnjam. Pa to će biti žvaka. Da, mislim. Da, ali... Ta žvaka ima, izvinjam se, i dodatak. I sa Hrvatskom isto tako. Pošto je Hrvatska u NATO paktu, jel? Pa evo, kad uđete u Srbiju, pa više nema. Neće biti problema za Srbiju u Hrvatskoj. A koliko ih ima? Postala ta neka tanka nada da će ova nova Trumpova administracija, koja je projevrejska, da kažemo, proizraelska, a znamo da Izrael u velikoj meri štiti interese i Republike Srpske, imaju tu Džareda Kušnera, koji je navodno se prikazuje kao prijatelj Srbije, imaju tu jaku hrišćansku notu, da tako kažem, da će se ipak pronaći neki kompromis. Međutim, sad kad se setim one čestitke koje je Trump poslao, u koje je rekao, otvoreno je rekao, Srbija i Kosovo treba da se priznaju, i te nade padaju, dakle, u vodu. Pa ljudi, nemojte da se lažno, to se ovde lažno predstavlja. Kao što se lažno predstavlja ta priča, tam Trump će da podeli Kosovo, pa će da nam vrati tamo, ne znam, nešto. Đavola će da vrati, pa svi smo zaboravili na Vašingtonski sporazum. Pa onaj naš sedeo tamo... Katastrofa. Onaj tamo naš sedeo, razumeš, na hoklici i hvatao se za glavu. Pazi, čak se i on hvatao za glavu.
Tad je još u njemu verovatno bilo trunke nekog morala i trunke normalnosti. Među vremenu je to nestalo. Ovaj, hvatao se za glavu kad mu je onaj dao tamo šta sve treba da potpiše. A sve što je potpisano u Vašingtonsku sporazumu, sve je par excellence protivno interesima Srbije i svih građana Srbije. To je neprijateljski. To, pa to niko ne bi normalno to mi potpisao. To je neprijateljski dokument kapitulacije broj 1. Da. Što se tiče samog Izraela i tako dalje, nemojte mi nikakvi ovaj, taj lobby i to sve. Ja to pričam. Užasno. Dobro, mislim, ja sam više zabrinuti zbog prisustva islamskog faktora i u Bosni i na Kosovu, pa bi eventualno mogli... To su foliranti, genocidni foliranti. Nemojte, molim vas, da više pričamo o tim stvarima, dajte da stvari na, ja, glasno i jasno nazovemo. Hoćete da kažete da oni vode celu ovu globalnu igru? Pa oni vode sve živo. Pa pazite, oni su sebi dozvolili da ubiju do sada, nekažnjeno, i da nastave da ubijaju. Po podacima Ujedinjenih nacija, nevladinih organizacija, prisutnih na terenu i tako dalje, oko 25.000 dece. 25.000 dece. Ajde sada to postavimo na ovaj temelj koji je užasan, poštovani gledalci. Molim vas, užasan je, ali da moramo s nečim da uporedimo. Ajde da se postavi pitanje sada da je Srbija i srpska vojska da je ubila 25.000 muslimanske dece u Srebrenici. Ajte, molim vas, recite mi šta bi se desilo u svetu. A šta se desilo u ovom slučaju izraelskom? Pa je sravnila sa zemljom ne znam koliko hiljada kilometara, pardon, hektara stambenih naselja. Pa je srušila bolnice, pa je pobila bolesnike, pa je ovo, pa je ono. Pa to je genocid svetski razmera. Papa Franja, to je prošlo potpuno nezapašeno pre neki dan u našoj javnosti. Papa Franja je napisao neku novu knjigu, imao je promociju pre neki dan. Ovaj vatikanski papa, jeli? Isto je Francisko. Francisko, jest, kako god mu je ime. Gde je postavio pitanje međunarodnoj zajednici, šta mislite, da li postoji, molim vas, ispitajte da li postoji genocid u Gazi. Da li postoji genocid u Gazi? I sad uporedite Gazu i uporedite Srebrenicu. I uopšte borbe oko Sarajeva, pa tamo nismo mogli da vidimo onakve jezive primere razaranja, gde bomba, raketa udara i ruši čitavu kuću. Pa oni u Gazi imaju na milione markala. U Sarajevu je bilo jedno markalo, jel, pala. A ovi tamo masakriraju na trgovima kompletno ženu, dece, staru, ne biraju čoveč. Prema tome, nemojmo mi u Izraelu govoriti u nekim superlativima i u nekim očekivanjima, nikakvim, i Trumpa. Trump je neprijatelj Srbije. To je pokazao svojim vašingtonskim sporazumom. Izrael je takođe neprijatelj Srbije. Pokazao je to priznanjem Kosova i sve zemlje koje su priznali Kosovo. Uprkos tome što Povelja Ujedinjenih nacija eksplicitno navodi da države članice Ujedinjenih nacija moraju jedna drugu priznati u međunarodno priznatim granicama. Međunarodno priznate granice Republike Srbije uključuju Kosovo i Metohiju. Oni su istupili svi iz Povelja Ujedinjenih nacija. Za mene je to neprijateljstvo. Da, dugo su se držali sve do vašingtonskog sporazuma. Pa, tu i tamo. A vidjet ćete kako će Trump da se vlada sa Ukrajinom, kako će se vladati sa Iranom, kako će se vladati sa Moskvom i tako dalje. Pomenuću Jevreje, sad, da, možda tu ulazi u teoriju zavere, ali mislite li da oni imaju učešće ili da oni stoje iz ovog rata u Ukrajini? Pa naravno, pa kažu da je Zelenski taj. Jedan od tih Jevreja, ne znam. Ja ne ulazim u to. Gospodin Dejan Lučić ima fantastične knjige i on to zna u prste, ono što bi se reklo. Ja sam malo van tih priča, nisam baš neki sagovornik, ali on jest neka vrsta Jevreja. Vidimo šta radi svojoj državi i svom narodu. Ima u tom rukovodstvu još Jevreja. Verovatno ima još, ne znam. Tako da to... Da, znači... Sve ovo što se radi sa generalnim štabom, od toga nikakve vajde za nas neće biti. Znate, postoje neka uteha, ajde da im damo, pa možda će oni
prema Kosovu malo da popuste i da nam daju neke koncesije. Međutim, kakve koncesije mi više možemo da dobijemo na Kosovu? Samo interesu. Tako je. Evo, malo, sad ćemo o korupciji. Raščistit ćemo sad taj generalštab, samo da pitamo ovo, da raščistimo i to poslednje pitanje. Kakve mi beneficije više možda dobijemo na Kosovu? Savršeno nikakve. Šta? Zajednicu srpskih opština. Po zajednicu srpskih opština postoji po srpskom sistemu od 2008. godine. Ja bio na sednici, formirana, ušle unutra, objavljeno u službenom glasniku 114, 117 iz 2008. godine, nije bitno, neka traže tamo. Kad sam ja to objavio i pisao, uklanjen je službeni glasnik sa sajta. Ali smo ga pronašli, ja sam ga u nekoj biblioteci, pa smo ga publikovali. Znači, sve postoji, ta zabluda, ZSO, pa ona već postoji, samo je treba reaktivirati. Ovo o kojoj oni pričaju, to je nešto sasvim drugo. To je ribolovačko udruženje u okviru Kosova. To nema veze s mozgom. Znači, mi smo sa Kosovom završili tu priču što se toga tiče, da nešto možemo da dobijemo. Ne možemo ništa. A što se tiče generalštaba, ja i vi, gospoda sva na ulici, ovde u okolini i tako dalje, šta imamo mi od toga? Ništa. Ništa mi od toga nemamo. Spomenik kulturni, kulturno dobro, koje simbolizuje jedan period istorije kontinuiteta ovih država na ovom prostoru, koje su se zvale, ne znam, Kraljevina Jugoslavija, pa Narodna republika, pa SFRJ, pa SRJ, pa SCG, pa se sad zove Srbija, ali to je neki kontinuitet. I taj kontinuitet je imao to jedno arhitektonsko nasleđe iza koga stoji veliko duhovno, moralno i pobedničko nasleđe. Na kraju krajeva na strani pobednika smo bili. To simbolizuje tamo taj proboj Tjentišta i šta ja znam, bitka Sutjeska. Kao deca smo išli tamo na ekskurzije i tako dalje i to je taj spomenik koji to simbolizuje. I to je proglašeno nacionalnim kulturnim dobrom. U vreme Josipa Broza, da, ali je to dobro. I ono što je dobro i što je istorija, tradicija i tako dalje, mora da se čuva. Jer ako čuvamo Uroša Predića, zašto ne bi čuvali i ovo? Razumete? Znači, ako je nešto kulturno dobro, nacionalni spomenik od značaja, to mora da se čuva. Odjedan put vi imate UDBA, koja upada tamo. I ja bi sada volio, evo, pozivam gospodu koja su imala tu čast da budu intervjuisana od strane UDBA, kao što je tu čast imao i gospodin Ljubomir Stefanović, jel, sa Slavije Info, da izađu, da dođu, evo, neka, ne znam, ja ne mogu da utičem na vašu politiku, uređivačku, naravno, ali neka dođu i neka kažu glasno i jasno ko je kod njih bio, šta je od njih tražio, šta ih je pitao ako ih je pitao, šta je tražio i dobio ako je tražio i dobio od dokumenata, izjava, ne znam čega, i šta je postavio kao uslov ako je postavio ikakav uslov. Ja pozivam te ljude, ja se nadam da ima, sigurno ima časnih i poštenih, ali zaplašenih, oslobodite se straha. Oslobodite se straha od UDBA i od svega, budite kao Ljubomir Stefanović, izađite i recite to, to, to i to. Zašto? Pa zato što je to nečuveno. Ako je nešto bezbednost države, onda tu državu trebaš da čuvaš. Ne čuvaš državu tako što čuvaš finansijski interes zeta Donalda Trumpa i finansijski interes ovih mafijaša i bandita iz naprednjaka koji su uleteli u te projekte pranja novca. Jer bio sam na Interpolovim treninzima i gde između ostalog su nam objašnjavali kako mafija pere novac. Najveće u svetu pranje novca mafijinog je kroz izgradnju i kroz putarstvo. Pa vi to sad povežite sa Srbijom. Da li ima to neke veze sa nama? Znači, sav novac od droge, od oružja, od ljudske trgovine, od prostitucije, od ovoga, od onoga, sav taj crni novac negde mora da uđe u legalne tokove. U izgradnju i u putarstvo. To je taj način. Ne prave se ovde ništa, ne pravi se. Ne pravi se. Tu nema toliko. Nema. Ne mogu tu da se oblasti. Ovde je lov. Jer put da li je debeo 10 cm i 2 mm,
pa puta 1000 km. To su milionske cifre. Ili je debeo 10 cm, 2 mm je zakinuto, ali na 1000 km, ili je zakinuto pola cm na širini na 1000 km, ili tampon i tako dalje. I još shodno, onda se ne predstavite kao Neymara, kao sve ide napred. Iskopavanje, 100 kamiona, nije bilo 100, bilo je 150. Ko je izbrojao da li je bilo 100 ili 150? Piši, plati da je bilo 150. Sve se radi tajno. Nema, pa pogledajte, mađarska kompanija vrši nadzornik radova. A šta mislite, ko je nadzornik radova kineskim kompanijama? Niko. Nema nadzornika radova. Sami sebe nadzornika. Tako da, kažem, znači, što se tiče te UDBA i svih država koje je ona čuvala, ajde, molim vas, podsjetite me, dajte u komentarima, koju je to državu UDBA do sada čuvala i se čuvala? Koja je ta država? Mislite, politička policija, kad kažete UDBA, u što se ona pretvara? To je politička policija. Ja njih sve zovem jednim jedinim imenom. Iz vremena Kraljevine, kad je bila osnovana tamo, to im je kao neki dan osnivanja, to slave, nemam pojma, pa do dana današnjeg, sve te tajne službe, civilne i vojne, isti su. Ja samo jedno pitanje postavljam. Pokažite mi i uprite mi na državu koju ste sačuvali svojim čuvanjem. Nema. E sad, pošto nemate druga posla i ne znate da radite druga posla, vi sad idete tamo u zavod za... Ja pozivam časne, poštene i hrabre ljude iz zavoda da izađu. Neka se jave nama u pokretu MOBA anonimno, nećemo objaviti njihova imena. Imate naš sajt www.pokretmoba.com, imate info, pošaljite nam na naš sajt šta su od vas tražili, da li su vam pretili, da li su vas zastrašivali. To nije nikakva državna tajna, to je spomenik od javnog značaja. Vi ste izdali svoje mišljenje koje je apsolutni autoritet, da to ne može da se ruši i da ne može da završi tako da postane kockarnica i javna kuća Beograda. Svaka vam čast na tome. A oni su došli, mi sumnjamo opravdano sa namerom da vas u to, kako bih rekao, premuntaju i da to promenite. Javite nam da li je tako da bismo mogli da povedemo borbu, jer mi moramo se borimo za vraćanje ustavnog poretka i vladavine prava i zakona. Su obe direktorke podnele ostavke. Po mom mišljenju, bilo bi hrabrije da su ostale na toj poziciji i da su nastavili da se bore, pa neka ih razreše. Tako je, u pravu ste, i ja bih na to bio slobodan da dodam još jednu stvar. Ja bih lično izašao u javnost kao Ljuba Stefanović i rekao zbog toga, toga i toga, jer su mi tražili to, to, to i to. Javno reci i udari im žig. Jer mi to plaćamo. Mi plaćamo da nas čuvaju i sačuvaju. Niti su nas čuvali, niti su nas sačuvali. Sve države su se raspadale u krvi. Pa koga bre mi plaćamo i zašto plaćamo? Pa ne može to tako. Kažem, pretvorili su se u političku policiju. Brinu samo o režimu. Sve u redu, ajde ako treba, jer postoji u ustavu i zakonima politička policija. Znaš šta? Ne postoji. Znači, rade protiv zakonito. Dajte da ih hapsimo. I njih treba hapsiti. Ko će da ih hapsi? Specijalna policija, MOBA će osnovati to, to sam vam rekao. Znači, lex specialis, posebno ovlašćenja za borbu protiv organizovanog kriminala. Nema nedodirljivih. Da vidite, sad te institucije, kad ih neko dirne, dakle, kad su oni na meti, reaguju, brane se, evo sad vidimo da je i rektor Beogradskog univerziteta napisao jedno protestno pismo. Tako je. Međutim, trebalo je reagovati mnogo ranije. Mnogo ranije, ali dobro. To je na hrabrosti, znači, ljudi se polako dolaze pameti, polako, evo, zahvaljujući nekim borcima, da ih nazovem, neću sebi u to svrstavati, zahvaljujući nekim opozicionarima, polako dolaze do svesti da su ljudska bića i da imaju pravo na samo odbranu. I da će ova vlast na kraju doći po njih. Prekjuče je došao po mog poznanika, juče je došao po mog prijatelja. Tako je. Ja nisam reagovao.
Danas su došli po mene. Tako je. To se događa, mislim. To je onaj sistem, znate, koji je bio 41. godine, koji mi pamtimo. Da ja čutim, neće mene, znate. Do onog, Gestapo ti dođe na vrata, kuca ti, ovako vidiš da je došao po komšiju, brze navučeš zavesu, roletnu, zaključaš vrata, odeš u treću sobu da ne čuješ i ne vidiš šta rade tvom komši. Sutra pogledaš, nema ga više. Ne znaš ni gde, ni šta, ni kako, ali znaš ko je bio. Znači, ljudi moraju da izađu iz okova straha, jer njima ovaj režim i ova diktatura nameće okove straha. I strah je ono čime oni vladaju. I oni sada dalje idu u proširenje tih, kako bih rekao, formi zastrašivanja naroda. Kreće pretnja novim zakonima o krivičnom postupku, o medijima, o javnim mrežama ovim i tako dalje i tako dalje. Znači, kreće novi talas zastrašivanja i ubijanja u pojam. Osećaju se moćnim, zato što imaju podršku i sa zapada i sa istoka. Pa eno, s početka dobili priče. Dobili su izbore krađom, naravno, ali... Da, naravno, i nikom ništa. I ovaj, i početak priče. Ste videli koliki kordon onih kornjača su izveli tamo ispred suda u Novom Sadu? Da. Ko ste bre vi kornjače da... Da li i jedan policajac u ovoj državi, evo ja postavljam javno pitanje, poznaje zakon o policiji i da dođe da mi javno kaže koji član zakona o policiji dozvoljava svakom policajcu da odbije izvršenje naređenja? Molim vas, gospodo policajci, pogledajte u zakonu policiji i pročitajte pod kojim uslovima i koji član zakona vas štiti da možete da odbijete naređenje ako nije u skladu sa ustavom i zakonima. To oni mogu da urade, ali neće. Pa jedin... Znate ko je to jedini uradio? Uradio jedini je onaj Milan Dumanović, koliko ja znam. Da, da. Jedini Milan Dumanović je, da, je izašao javno i rekao to, to, to i to rađeno protivzakonito. Ne znam, Dijana, ne znam, Vučić, ne znam, ovaj, ne znam, onaj. Čovjek jedini. Ima, ima, ima ljudi, sve više ljudi se buni, jer, mislim, pritisak postaje nepodnošljiv, znate, to je. Ali evo, ja savjetujem tim policajcima, pa bolje im je da kopaju ulice nego da rade ono što rade. Da, ne, policija treba da radi svoj posao, ali u skladu i u okvirima zakonskih ovlašćenja. Onog trenutka kad policija krene da radi protiv naroda, to je sigurno protiv zakonito, protiv ustava, a da ne kažem protiv morala, časti i tako dalje, tradicije, istorije, vere i slično. Hajde da to stavimo na stranu, mada je to teško staviti na stranu. Znači, policajac mora da bude svestan da je njegov jedini glavni posao, i to piše u zakonu o policiji, u prvim članovima se na tome insistira, saradnja sa građanima, razmena sa građanima, kooperacija sa građanima. Onog trenutka kad ti navučeš štitove na oružanje, izvedeš konje, topove, imaju i zvučni top. Dobili su umeđu vremenu i to zabranjeno oružje, ovaj, koje još nije upotrebljeno. Ovaj, onog trenutka kad izađeš i staneš naspram naroda, koji u desetinama i stotinama hiljada stoji naspram tebe, prvo što trebaš da sebi postaviš u glavi pitanje je da li sam ja na dobroj strani? Da li ja postupam i radim u skladu sa onim zašto me ovaj narod plaća? To je prvo pitanje koje treba postaviti. A sledeće pitanje, ako krenem pendrekom na taj narod, po nečijem naređenju, sećamo se one žute grede, jel? Da. Ovaj, ovi mlađi se ne znaju o čemu je reč, u pitanju je Crna Gora. Crna Gora, da. Policija postupi po naređenju i policija vadi i kreće da tabana ovaj, pendrecima po narodu. Znači, to je čuvena rečenica, policija postupi po naređenju. Ta rečenica se i sad ponavlja, non stop. E, tog trenutka, kad ti budeš po nečijem naređenju poslat da na narod nasrneš, ušao si u zakonski postupak koji se zove nužna odbrana. Kad je neko napadnut, po zakonu ima pravo da se brani. Čak i od strane policije. Čak i od strane policije, pogotovo zato što znamo da u takvoj situaciji policija ne postupa u skladu s ustavom i zakonom. Jer da postupa u skladu s ustavom i zakonom, prvo bi trebalo da pohapsi ove bitange.
u stvari da ih privede na informativne i ostale razgovore, pa da sve te podatke da tužilaštvu, pa da republički javni tužilac koja ne postoji, jeli, donese rešenje da se oni stave u pritvor, pa ovo, pa ono, sve to što se radi i što se radilo onom nesrećnom starcu od 70 i nešto godina, koji je bacio petardu, u stvari, ili mu je unuk bacio petardu kroz prozor, pa ga je prekršajni sudija osudio na kaznu koju on nije imao da plati, jer je penzioner, pa mu je odredila da ide 70 dana u zatvor, a u zatvoru su ga silovali i ubili drškom od metle. I nikom ništa. To su jezive stvari. Ko je podneo ostavku? Kao i onaj slučaj na onoj rampi, onih 2,5 minuta. Da. To je za mene neoprostivo. Dakle, pa, gde su tih 2,5 minuta, on još uvek nema odgovora. Nema. Ja to video sudija. Kome je on to dao? Gde je on to izbrisao? Šta je uradio s tim? Pa to ćemo saznati jednog dana, pazite, znači, to je ono što ja pričam, poštovani gledalci. Tu bi opozicija trebala da vrši maksimalno pritisak. Pa nema opozicije, o tome ja pričam sve vreme, poštovani gledalci. Znači, to je ubijanje običnog naroda, razumete? To je saučesništvo. Doći će po sve nas, to je ono o čemu govorim. Nastrešnica, zakon, to je deo čitave te priče, doći će po sve nas. Pa to je Ribnikar, to je Dubona, to je Cvijan, to je Ivanović, to je Rudnik Soko, zaboravili smo na Rudnik Soko, zaboravili smo isto te... Udba bila. Čovek je iz Udbe poslat sa radnog mesta udbaškog na, da bude direktor Rudnika Soko. Je li u Rudniku Soko navodno bilo zloupotreba? I tužilaštvo i policija nisu mogli da raščivijaju te zloupotrebe, pazite, a za to ih plaćamo. Nego je Udba morala da pošalje neko ko će to tamo da I on je bio direktor tamo tog rudnika, jeli? Rudari su danima dolazili i govorili da je jama nesigurna, da je ovo, da je ono i tako da upozoravali, rekao marš nazad u rupu. I poginulo njih koliko? 15? 20? Ne sećam se. Strašno što se ne sećam. Ali toliko smrti ima, više ne može da se prebroji. Je li on odgovarao za to? Je li niko odgovarao za to? Utvrđeno je da niko nije kriv da se to tako dogodilo. Pa, što kažu? Pa nije vam to odlazak u poslastičarni? Da, ja tako je rekao, da. Ja kažem, ljudi, teraš me u smrt. I za ove nesreće u Namenskoj? Pa nije to odlazak, ono... Namenska. I to ne jedna, ima ih koliko hoćeš. Šta vi hoćete, pa idete na balet, pa mislim, znate, to je... Pa se pojavi uzbunjivač, pa uzbunjivača uhapse, jel? Pa se pojavi Goran Ješić, koji je tamo prepoznao onog, kako se zove, onaj SNS odbornik iz Kovina, Batinač, koji je prepoznao... Vidi se da je to na slici, vidi se. I dođe ovaj koferče, dođe i kaže, mi smo Ješića identifikovali na osnovu snimka televizije N1. A ta ista televizija N1 snimala isto u ovu SNS bitangu iz opštine Kovin i identifikovan je sa plavim rukavicama, da ne ostavlja otiske, sa maskom koja mu je delimično pala pa je zato lako identifikovan, sa kapom i tako dalje, i sa motkurinom. A njega niste identifikovao Ivice Dačiću, jel? Nisi identifikovao ni šta je banana, nisi identifikovao ni šta je kofer, nisi identifikovao ni sa potežnicom, odnosno sa Libijom, ovi tamo što su pobijeni, prvo kidnapovani, pa onda pobijeni. Pa onda ne znamo šta se desilo sa tim najavama da je tu bila neka mučka sa trgovinom oružjem. Pa onda ne znamo šta je bilo, jeli, jesi ti stavio paraf na briselski sporazum? To kao nikom ništa, jel? Je li odno tetki lek ili muzičar, šta je? Mislim, jesi stavio potpis na briselski sporazum? Je li imaš neke pojma o tim bunga varijantama tamo što je pričala Marinika Tepić i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, da ne nabrajam šta sve ima? Da, ali oni su se izveštili da sve to prekriju, pokriju... Pa neće moći, znate, nova vlast koja dolazi će naći takozvane nove okolnosti. U pravu, to je poznata stvar. Vi imate neki slučaj koji je navodno zatvoren. Ustavni sud je tamo rekao da briselski sporazum ne proizvodi pravne posledice. Da je to politički, a ne pravni sporazum. I sad, pošto ne proizvodi pravne posledice po Ustavnom sudu,
Republika Srbija više nema sudove na Kosovu i Metohiji, nema sudije, tužioce i tako dalje, nema policiju, jel tako, i to nije pravna posledica, nema civilnu zaštitu, nema ovo, nema, to sve nisu pravne posledice, jel nije ništa proizvedeno briselskim sporazumom. Pa i vi ćete, gospodo, da odgovarate za to. Jer nove okolnosti su pokazale da to nije tačno. Da smo ostali bez prerogativa državnosti zahvaljujući tom sporazumu. To je nova okolnost koja se vidi iz aviona. Nova okolnost se pridodaje starom zatvorenom predmetu, predmet se reaktivira. I sada krećemo iz početka u skladu sa novim okolnostima. Pa da vidimo onda šta će biti, da li ćete biti nedodirljivi kao što mislite da ste nedodirljivi. Da, samo da se vratimo na ovu temu oko dopuna izmena zakona o visokom obrazovanju. Šta je ideja uopšte Vučića? Je to njegova mala osveta zbog toga što nije imao dovoljnu podršku od stručne javnosti kada je reč o litijumu? Ili je opet u pitanju neka koruptivna šema? Ili je jedno i drugo? Ja sam bivši profesor, ja? Radio sam 15 godina u obrazovnom sistemu od osnovne škole do fakulteta. Tamo sam završio kao asistent pripravnik, demonstrator. I napustio to sve. Potpuno batalio prosvetu jer je još u to doba kad je Tito trčao na dve noge, to počelo da biva rasulo, ja tamo više sebe nisam mogao da nađem i pronađem. I to sam napustio. E sad, pošto znam prosvetu prilično dobro, u svim nivoima, ja iz svoje perspektive bivšeg profesora to gledam na neki drugi način. Ne kao osvetu, nego da počnemo od početka. Nikada niko nije demantovao izjavu ovoga Vojislava Šešelja, konferenciji za štampu, ima je na internetu, na kojoj je on rekao da Aleksandar Vučić je prošao pored pravnog fakulteta, da nije završio pravni fakultet, da nikada nije polagao ni jedan ispit i da je ta diploma jako sumnjiva. To ima na internetu, to nikada niko nije demantovao da ja znam. Protiv Šešelja zbog toga nije podneta ni krivična prijava i nije odgovarao za eventualno širenje laži, dezinformacije itd. Kleveta i sl. To je broj jedan. Ovako kako se ponaša, zaista stiče se utisak i kako priča da on stvarno sa pravom jako loše stoji. Priča neke gluposti koje ne verujem da i oni sa šesticama, a kamoli tobože najbolji ovaj. A i to je raskrinkao da nije najbolji gospodin akademik Kosta Čavoski, je to vrlo jasno, glasno i precizno demaskirao. E sad, Slavica Đukić Dejanović, vremešna, ne znam šta traži više uopšte na poslu, kad je odavno stekla sve uslove i beneficije i ima penziju. Ako mogu da kažem, moram da kažem, jedna od najodvratnijih pojava u našoj politici. Ja to ne gledam na taj način, ja gledam na profesionalno. Ja ne gledam, stavljam to na stranu, zadržavam za sebe. Licemer je neviđeno, mislim. Gledajte ovako, znači, Slavica Đukić Dejanović kaže da će biti, ali mogu da pronađem, izvinjavam se, sekund, da citiram, da me ne bi posle neko tužio, jer sam i to zahvatio isto da napišem, pa imam neki podsjetnik. SANU je uputio dopis Ministarstvu prosvete i tako dalje, s tim u vezi i dobro da... Evo je, Slavica Đukić Dejanović rekla je, pazite šta je rekla, da će strani fakulteti u Srbiji biti zdrava konkurencija domaćima i da se time postiže kompetitivni i zdrav razvoj zajedništva u visokom obrazovanju. Da je to u stvari dovođenje stranih fakulteta u Srbiju jedan vid demografske mere. Demografske mere. Jer, kako ona kaže, mladi koji odu na školovanje u inostranstvo često tamo osnuju i zasnuju porodice. Sad, kak je to ima veze što mladi naši odu u inostranstvo sa dolaskom fakulteta ovdje? Valjda sad neće morati da idu tamo, doći na ove ovdje. Na to se misli da će ovdje da ostanu. Pa će ovdje da se oženi, da pravi decu i tako dalje. I tako dalje. E, ali ovo je jako važno. Ovo je deo koji mene interesuje. Kaže, ona je komentarišući navode da za strane fakultete neće biti potrebna akreditacija, izjavila da će oni samo biti locirani u Beogradu, nigde van Beograda.
i da neće ulaziti u državni sistem obrazovanja. Znači, ako ne ulaziš u državni sistem obrazovanja, ne treba ti akreditacija. Prema tome, tačno je da strani fakulteti koji ovde budu došli neće imati akreditaciju. Ali će biti finansirani od strane države? I bit će finansirani od strane države. I sad dalje. Da ja sad to probam, poštovani gledoci, da objasnim na neki način koji je razumljiv. To znači sledeće. Do sad smo imali državni univerzitet, imali smo gomile privatnih univerziteta, domaćih, i dobit ćemo sada gomile nekih privatnih univerziteta stranih. Šta je rezultat tog visokog školovanja? Najveći rezultat i najveće dostignuće su falš diplome, koje se u najvećoj meri fabrikuju na privatnim univerzitetima. I mi vidimo, ja ih zovem kiosk univerziteti, i kad pogledaš od DR, malog DR, Stefanovića, DR, ovog, DR, onog, DR i MR koliko hoćeš, ne znaju ljudi da rade svoj posao, niskog su stepena obrazovanja i potpuno je jasno da su te diplome totalni falš. Znači, progovore jasno, mislim, na kom su nivou obrazovanja. Nema nikakve dileme. Njihovi radni rezultati su takvi da vidiš da ništa nisu uradili, jer nemaju pojma sa poslom na mestu na koje su postavljeni da obavljaju. Na sve to sada, mesto da to uzmeš i da to rešiš i da to regulišeš i da napraviš jedan sistem akreditacija koji će biti stvarno merodavan, gde će neko ozbiljno akreditaciono telo oceniti i proceniti nivo stručnosti tog kadra, radne uslove, obrazovne uslove, planove, programe i tako dalje, da ne nabrajam, znači da oceni kvalitet te diplome koju će neko buduće steći, oni mesto da uđu u tu dubinu i da reše to, da zatvore 3/4 ovih privatnih fakulteta, jer za drugo nisu, oni sad dovode iste takve i još gore. Zašto? Osnovno pitanje je zašto, gledaoci, a evo zašto, odnosno zato što tim stranim fakultetima hoće da pokriju i prekriju nevaljanost ovih domaćih privatnih fakulteta. Sada će nova mlada generacija SNS ovih polaznika Mlade akademije nahrnljuti u te međunarodne univerzitete, a mi već imamo iskustva sa njima. Eno nam je Ana Brnabić. Ona ima neku diplomu nekog međunarodnog univerziteta za koji niko nije čuo. Ne znam. Pogledajte njene radne rezultate, pogledajte njena intelektualna dostignuća, pogledajte bilo šta vezano za nju i bit će vam jasno šta oni hoće da dovedu ovde u Srbiju. Zašto? Da bi stavili na stranu ove druge i sada su očistili teren i rekli su, ovo je sada, ima diplomu američkog fakulteta Bernarda Kušnera, nemam pojma koga, razumeš, to je mozak, može da bude novi predsednik vlade. Znači, time oni zataškavaju ovo što su uprskali, ovo što je faktički kupljeno i pokradeno, je namešteno, falsifikovano, i to pokušavaju sada naprave substituciju, da zamene sa ovim i da to sve operu i legalizuju. To je poenta cele ove priče, po meni. A vi u komentarima kažite da li se slažete ili ne. Da, i evo za kraj ovog vrlo zanimljivog razgovora, šteta što nemam više vremena, ja bih da vas pitam, dakle, kritikujete opoziciju, smatrate da mi nemamo pravu opoziciju, kako biste se vi ponašali u ovoj situaciji? Dakle, šta treba učiniti? Izaći iz Skupštine, praviti paralelne institucije, demonstrirati, pružati otpor na svakom koraku, šta je vaša ideja? Ja sam napisao i objavljeno je, koga interesuje, neka uzme, neka pročita, vodič opoziciji u 9 koraka. To postoji na internetu, objavila je redakcija Srbin Info. Da skratim, čitajte vodič opoziciju 9 koraka, a da skratim ovako. Prvo, svaki častan, moralan, normalan i pošten čovek ne bi smeo da bude član nelegalnih i nelegitimnih tela i da učestvuje u radu istih, i da svojim prisustvom
omogućava da ta tela donose protiv državne i protiv narodne odluke. To što će se on unutra buniti, pa biti preglasan, ne skida sa njega nikakvu odgovornost. Znači, prvo, prvi korak koji takozvana opozicija treba da uradi je da izađe iz svih skupština ove države. Kad kažem svih, mislim na Narodnu skupštinu, ali i na sve gradske skupštine. I da ostavi ovu bagru i ološ samu na vetrometini. Da se ne kriju iza svojih prljavih i loših odluka time što su iza njih stajali neki kvazi opozicionari koji su se navodno bunili i sve tako, ali to je demokratija. Znači da se ne kriju, da im skinemo tu masku demokratije. Da im ne daju legitimitet. Da. Radi se konkretno, ključna reč je skidanje maske demokratije. To je ključna reč. Ovo je legitimitet, legalitet, to smo na početku apsolvirali. I da zaboravimo onaj termin hibridni sistem. Ovo je nedemokratski sistem. Ne, sve to, znači, onog trenutka kad im skineš masku, kao što je skinuto ovom SNS banditu sa motkom i rukavicama iz Kovina, tog trenutka je on prepoznat, tog trenutka je ogoljen, tog trenutka je na radaru, na periskopu i prema njemu se može postupati. Te prema tome, opozicija to mora da uradi. Kada je izašla od svuda i skinula im masku demokratije, treba da pokaže da je ona demokratska. Tako što će se udružiti van kanabeta, osnovati jedno zajedničko telo koje možemo zvati na hiljadu različitih načina. Predlog MOBE je prelazna vlada stručnjaka. Možemo je zvati privremena vlada, možemo je zvati, zovite je vlada Marsovaca, nije bitno. Bitno je da bude jedinstvena, udružena i drugi front. Front koji će braniti demokratiju. Znači, to je taj drugi korak. A onda srede koraci, kako se demokratija brani. U ovom našem slučaju u Srbiji, mi ne možemo da odbranimo demokratiju pre nego što se za nju izborimo. Demokratija ne pada sa neba okrunjena. Njima samo pada maska ako im je skinemo. Ali to ne znači da automatski mi postajemo demokrate time što smo se udružili, napravili privremeno telo, ono i tako dalje i tako dalje. Mi moramo za to da se izborimo. Jer će oni sa skinutim maskama i ogoljeni poslati maskirane pendrekaše na nas. Oni to jedva čekaju, oni to svakog dana pokazuju. Eno, ispred suda, u Novom Sadu, u Beogradu, ispred Skupštine, sećam se onih izbora o Nomad, jel tako, pa kad su došli, tako da. Znači, njihovi maskirani pendrekaši su srž problema ovog sistema. Bez njih ova vlast je ništa. Samo se na sili drži. Samo sila. A malo pre sam govorio o toj sili. Silo, obrati pažnju šta radiš. Na drugoj strani je narod koji te plaća. I setite se, svi koji ste zaboravili, kako je izgledala jedna od omraženih i dalje, koliko vidim, omraženih policijskih stanica, recimo Stari Grad, ne samo moj Voždovac. Kako je izgledala kada je narod ušao u policijsku stanicu 2000. godine. Policajci koji su to doživjeli tada su u penziji. Ja ih pozivam, evo i vas molim, savjetujem, da nađete nekog od njih da dođe ovde na ovo mesto i da ispriča kako je izgledalo kad je narod došao po policiju. Su cvileli? Neka dođu oni da ispričaju, jer ovi novi, pošto su međuvremeno ovi ljudi otišli u penziju, mnogi, nažalost, nisu ni živi, jel? Ali još uvijek ima svedoka. Neka dođe ovde jedan svedok i neka iskreno ispriča. Jurio ih je narod, pa su bežali, krili se po stanovima. Krili se po stanovima, bacali oružje, bacali pendreke, preslačili se, skidali uniforme i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Nemojte, ljudi, to sebi dozvoliti.
Pa ovo je vaša država isto koji naša, mi se borimo za vas. Mi se boreći za nas i za državu borimo i za zdravu policiju, za zdravu vojsku, ponavljam, za zdrav, jedinstven ustavni poredak, vladavinu zakona i teritorijalnu celovitost. Svi oni vide kakva osoba je na čelu ove države. Pa valjda im je jasno s kim imamo posla. Vidi, niko neće ostati bez plate. Šta, čega se, onaj čovjek, gledam ovaj, veoma pratim, cenim i poštujem Srđana Žunića, ali sam previše star i bolestan da mogu da mu se pridružim. Jesam učinio neki onomad napor pred izbore, pa sam tamo pohapsio ove naprednjake koji su vršili teror, odnosno vršili su krivična dela u ulazu naše zgrade. I onda ljudi u komentarima kažu meni i ostalim članovima MOB-a, ništa ne radite, samo pričate. Pa izađite vi, pa ih isto i uhapsite. Izađite. Pa da vidite koliko puta sam bio u policijskoj stanici, pa su mi oduzeli ovo, pa ono, pa tako dalje i tako dalje. Pa me ganjaju za svašta i nešto. Nema veze, samo vi ganjajte, oduzimajte, radite vi svoj posao za koji mislite da radite, da je vaš posao. Prisluškuju, verovatno. To nema veze, to sam već video i čuo i znam i dobio sam. Ima insajdera. MOB-a ima insajdere. I mi imamo vrlo kvalitetne informacije, ne samo iz inostranstva, imamo i iz zemlje. Evo iz inostranstva, kažem, da će biti ti vanredni parlamentarni izbori, to je to. I Vučić je to nagovestio, ne konkretno, ali u podtekstu... Pa zato što sam ga provalio, sam dva dana pre toga ja rekao da će to da se desi i onda je on tako primetio sam da kad ja provalim neke stvari... Rekao je možda bude i pre 27. Ne, kažem, to će biti, eto, došli smo otprilike do nekog kraja, pretpostavljam, izvolite, ako ima... Spasa nam, nema propasti, nećemo. To, da vam kažem, crkvu nismo pominjali i to je veliki problem ove države. Ja mislim, morat ću posebno... To je jedna posebna emisija, ali samo ću ukratko... To bi treba pravi sagovornik. Treba vam pravi sagovornik, da. Možete reći, mislim... Da samo ću kratko reći, ponavlja se... To ne realno crkve, to je zaista... Ponavlja se NDH... Ponavlja se NDH scenario. Jednu trećinu Srba treba unijetiti, jednu trećinu proterati i jednu trećinu izludeti. To je sada novi scenario. Ali na nivou cele Srbije? Na nivou svih vernika, je li tako? Znači, ovo unijećenje, to vidimo da crkvu razaraju, pretvaraju srce, srž i dušu srpske verske istorije, Svetog Savu, odnosno Pećku patrijaršiju i tron Pećki patrijarha, gde inače patrijarh treba da sedi, a ne treba sedi na Karaborbi, treba sedi dole. Tome sam isto pisao, nije bitno. To pokušavaju sa sve dečanima, sa sve gračanicom i tako dalje, već pretvaraju u hrišćansko kulturno nasleđe Kosova, to je međufaza, gde u trećoj fazi to prelazi u katoličke. Jer oni već sada guraju da je to sve katolička kulturna baština. Znači, ide to u unijaćenje, ovi odavde ništa na to ne reaguju, ne primaju kosovske Srbe, kakva sramota i brukva. Ne primaju kosovske Srbe, i odnarodovali su se, pazite, a idu i u drugi korak, odveruju se. Prelaze, to je pripremaju polako dolazak pape. Pripremaju polako dolazak pape. Dolazak nadbiskupa Emeta je... Bila je tu ona biskupska konferencija, za vreme te biskupske konferencije na Kosovu i Metohiji smo imali pakao, mesto da budu sa svojim narodom, oni su ga ignorisali i baktali svoje. To su signali, jasni pokazatelji u kom pravcu Srpska pravoslavna crkva sa ovim sadašnjim rukovodstvom. U pravcu ekumenizma. Tako je. To je to unijećenje, znači... Umanjuje se broj žrtava genocida. Tako je, umanjuje se. I to rade direktno ljudi crkve. Da, da. I onaj Ćulibrk, jel? Da, da. Sa Ćulibrkom sam imao ovako tete-a-tete razgovore. Ristić, pa Ana Brnabić. Ima to nekog smisla. Sa Ćulibrkom, bivšim padobrancem. On je specijalac, padobranac, završio je specijalnu obuku nekad u JNA. Sam sedeo ovako kao sa vama, sto tete-a-tete. U Pećkoj patrijaršiji službeno. Imali smo dosta velike razgovore. Nekom drugom prilikom. Da, bit će te druge prilike vrlo brzo, pošto ste vi veoma zanimljivi i inspirativan sagovornik. Siguran sam da i vi
naši gledoci i pratioci, delite moje mišljenje. U svakom slučaju, za vas je glasno i jasno govorio gospodin Davor Kalajžić, predsjednik pokreta MOBA. Hvala vam što ste bili sa nama.